I za vreme stare Jugoslavije znalo se da je ovo najhladniji kraj. Temperature ovde se zimi kreću ispod minus 30. Možemo da kažemo da je on najhladniji predaj na Balkanu. Izrazito stočarski kraj. Visoravan. Prosečna nadmorska visina oko 1200 metara. Tu su opštine Novi Pazar, Tutin, Sjenica. I sad vam je već potpuno jasno da je to Pešterska visoravan. I danas je jako hladno, iako ova zima važi kao neka umerena ili možda blaga, ali nije, boga mi, ovde ima ispod minus 10, minus 15 stepeni. Ovo je moj prijatelj Petar iz sela Brnjica, ja sam u selu Štavalj. Ovo je Kobila Spasa i ovo je jedno pola metra snega. I sad ćemo dalje da se krećemo. Vidimo kako ovde narod živi baš kada je najhladniji. Da krenemo, ajmo, teraj Spasu napred. Ajmo Spaso, Spasenija je pravo ime, jeli? A Spasa nadimak. 145 dana godišnje temperatura je ovde ispod nule. 26. januara 1954. na Pešteri je izmereno minus 38,4 stepeni Celzijusa. 1. maja 1962. smrzao se mladić u selu Brnjica. Pamti se 14. jun 1984. godine dan kada je na Pešteru padao sneg. Ovde vremenska prognoza više nikome nije bitna. Ovde je hladno kao u Sibiru, ma koji mesec bio, valja se obući kao u sred zime. Pešter je visoravan okružena planinama visokim od 1400 do 1800 metara nadmorske visine. Strujanja vazduha su poznata, hladni vetrovi spuštaju se sa planina i ostaju zarobljeni u kotlini. Najhladnije je od sredine do kraja januara, baš kao sada. I zato smo tu. Stožitelja sela Štavlja prodaje mleko, ostali prave sir. Stočarstvo je jedini izbor na Pešteru. Rajko Grbović će ostati na selu, iza njega tu nema nikakve dileme. Ja više volim poljoprivredu i tako to. Više bi volao oko životinja, životinja i prirodi. Priroda, zdravija hrana, zdravije sve. Rešio si? Rešio sam. A hoćeš li moći negde neku dobru devojku za ženu da nađeš? Naći se valjda. Da to što i one vole da odu u grad. Pa ima i ponekad što voli na selo. Ove ti se krave nešto razigrale? Pa nisu davno puštane. Jeli? Stvorene su u novembru. A? Pravo, u pravo vreme si ih izvadio malo iz štale, a? Pa malo i jesi ledno i nije i ima snijega da se ne oklizaju. Prema tome da se ne bi povređile duboki stvari. Sad da te ja ne pitam ono koliko one daju mleka, to neko stane za emisiju Znanje i manje. Važi? Važi. Ajde vidimo se posle, idemo dalje. Sada, kada je zima čvrsto zauzela visoravan, obim poslova je smanjen. Uglavnom se sedi po kućama i u toplom. Pun stomak, to je prva odbrana od hladnoće. Sjenički sir, suva govedina, ovčetina i svinjetina. Da kako da treba dati organizmu toplotu? Samo kako će na to reagovati pritisak? 152 sa 106. Ovo, visok. Puls 84. Ej, majko. Izgori. I čim se to završi? Od rakije izguri, Jovane. Ja sam te probudio. I gde su skijanje? 139. Ja, dobro, malo povijem ništa tu. Da li ste jeli pršuta juče? Koliko te mi ide? Ja, 115, 160. 152 sa 100. Ali čekaj, ja mislim da ne umete dobro da izmerite. To nije u redu, to nešto. Ne, zavisi od položaja kojeg stavlja. Daš nije merio naj. Ja, pa solji, kompire ne mogu. Pa ja sam prosto kila mesa od visina. Jedan od najvećih proizvođača sireva u Sjenici je Nikola Marić. Proizvodnjom se bavi već 10 godina. Mleko sa Peštera ima poseban ukus.
Trava na visoravni je bogata mirisnim biljkama, bolje reći to su čajevi. I nema tu nikakve hemije, nego čista ispaša. Otuda i posebna aroma u mlečnim proizvodima. Paprike punjene pavlakom. To je proizvod oko kojeg se razvila već živa trgovina. 20 dana zgorevanje, isto kad se napuni u kante, svoje previranje ima 20 dana i ona je spremna na tržište. Sjenički sir je odavno osvojio tržište, pre svega svojim snažnim i jakim ukusom. A posljednjih godina Nikola Marić pokreće i proizvodnju sjeničkog kačkavalja. A to je sjenički kačkavalj. Za njega i ne mora toliko biljuška. Sad da zalijete na kraju sa kiselim mlekom domaćim. To je to. Ono se rasteže. Da, ovo je predivno. Duge su i hladne zime na pešteru. Nije problem izdržati niske temperature. Čovjek treba samo mnogo da radi i često da jede. Ovdje zato i nema kuće, a da u njoj ne visi suvo meso, ovčija lubina ili stelja, kobasica, sudžuk i suva govedina. U 5 zimskih mjeseci na pešteru se suši meso. U selu Rasno majstor na glasu je Ismete Jupović. Leti drži do 400-500 ovaca i jagnjati. Ismet ostavlja meso u soli najmanje 3 nedelje. Komadi su složeni kao u kutiji šibica. Najvažniji proces je soljenje i u tome najveći majstorluk. Ovdje se soli meso. Ovdje se pakuje bazen. Ne smije da procuri sok, salamura, tako reći, koja meso otpušta i so, ne smije da procuri. Mora ceo sok da je u meso. I on prodire kroz meso i meso dobija krhtinu i dobija ukus. Onoliko koliko stoji u soli, toliko po pravilu treba i da se suši. Isključivo se suši na bukovo drvo, sa više vatre, a manje dima. Ne smije se, na primjer, 15 dana sušiti meso izdan u dan. Mora se pauzirati 5 dana, pa se opet 2 dana naložiti, pa se 3 pauzirati, tako da ono dobije svoj ukus i svoju aromu. Princip sušenja mesa na pešteru svuda je isti. Sada neko voli više, neko manje soli. Specifičan miris i ukus mesu daje paša, koja je na ovoj nadmorskoj visini zdrava i kalorična. Ono se topi. Izvolite vama. Domaćin je živeo. Izvolite, odo. Uzmite. Evo, za usput. Još. Izvolite. Ajde. Put, hvala. Ajde, hvala. Hvala lijepa, preta. Ajde, živjeli. Mislim, kao stelja ne pomaže na ovakve hladnoće. Da snimi kuću, dobro, snimit ćemo. Ajmo i da se izmaknemo da snimimo kuću. Znači, stelja spašava od hladnoće i drži toplotu. Ovaj bijeli deo je zadužen da drži toplotu tela. Treba imati stomak za ovo. Ali ukusno, stvarno. Idemo dalje. Evo ide domaćica. Ovo zimu, leto, Sibir ovdje. Sibir? Sibir. Mnogo vas hvali ovaj Ismet. Ovaj moj muž. Kaže da mi nije žena, ništa ne bi uradio. Pa kaže, ja nju, kaže, ne bi menio ni za šta na svijet. Ni za šta. Kaže, Boga mi, samo iz ove od ozgo, ajde, dođi vamo, ostanite da pijemo kafu. Ajde, da kaže, pa zaluđemo. Nemamo kad, idemo dalje. A i hladno mnogo. I vi ste u kratkim rukavima, zar vama nije hladno? Nisam ja u kratkim. Ja sam navikla. Odmah smo mi bezimo. Ajde, živjeli. Ajde da uđeš u kuću moju. Joj. Da ideš u ovom Sibiru, šta ja. Bez te ljudi, ladno. Na posebne praznike i već poznate datume, na pešteri se organizuju vašar ili sabori. Sastavni deo toga su i konjske trke.
nadaleko je već poznat gazda Adem Smajović iz sela Dražević. Njegovi konji najčešće pobeđuju. 4 veka se u kući Smajovića vole brzi konji. A kada trka jednom ponese čoveka, onda je to genetski zapis za navek. Ti moji stari dedovi, paradedovi, trčani te svatovske košije. Aha. Dosta su ih gubili, a dosta su ih pobeđivali. Pa ja sad eto držim ta grla punokrvna. Dobijem, izgubim, ali kad izgubim ja se ne ljutim. Hrabar sam dosta, a desi se da izgubim. Ne sekiram se kad izgubim trku. Sad imate koliko zajedno? 5-6 grla imate? 6 grla imam. Imam priplodnu kobilu, ona je trčala, dobijala je trke, ona je uvežena je i majka i otac. Iz inostranstva? Jeste. Hoćemo da ih vidimo? Hoćemo, sad idemo ako Bog da da ih vidimo. Ajmo da ih vidimo. E, hajde idemo. Je li to daleko odavde? Jednu 100 metara mi je štala, gore sinovi su ih, sad te izves. E, a, odlično. Pa ćemo sve vidjeti. Ovaj je odakle? Ta je iz Šapca. To je, zove se Grlo Black Hill. Ta je pobedio u Njegovođu? Njegovođu, a dosta je trka trčao u Beograd. Dolazio je, malo je došao prvi, ali drugi. Grabio mu je Čedomira Jovanovića konja i pobedio u Beogradu, a drugi mu nije. Pa je vam to najbolji ustali? Pa ima još jedan bolji što je uvežen iz Britanije. U, ova lepa. To je grlo uveženo iz Britanije. Zove se Hannibal. Hannibal. 23 dana smo ga spremali u avgustu. Bila je trka zadnja nedelja 29. avgusta. Trčalo je 9 jakija grla. Došao je prvi lako. A gde? U Glogoviku, selo Glogovik. A ovaj, koliko je star? Pa 5 godina, 16. maja, piše mi papire. Aha, aha. E, ovaj Tyson... A ovaj drugi je Rocky. Za koga kažeš ti da će... Ja pomoći? Kažem za ovoga. Ko je taj? Tyson? To je Tyson. Da. Ti? Ja za ovoga. Sljedeći. Ja za ovoga gore, kako mu biš... Rocky. Rocky, za Rocky. Tyson. Tyson. Ja sam za ovoga hođinog, bre. Ova će ga... I ja sam za ovoga gore. Za Rocky. Za Rocky. Za koga? Za ovog godi. Za Tysona. Za Tysona. Za Tysona. Pa pola ste. Za hođina. Za hođe Rokija. Ja za prijateljeva ona, ne imam protiv toga. Ti za ovoga. Brajar. Za hođina, za hođina. Your favorite sa Tyson. Za hođina, princa. Princa ili Rokija. Ima za Tysona, tamo ima rogove opasne. Tysona. Au. Tysona. E! Tysona. Sad se čuvajte. Samo da... Ajojojojojo. Neće oni. Borba ovnova se retko organizuje, jer često se završi fatalno. To su karakteri koji se ne štede. Svom silinom ulaze u sudar. Sve u redu, samo oni toga dana nisu hteli kavgu. I teško ih je bilo zavaditi. Sve smo pokušali, ali od bitke ništa. Ništa, nisu se pobili. Ovo je prvi put da je... da su ovnovi ispali pametniji od ljudi. Znači, sama visoravan, sada smo na vrhu. To je selo Tuzinje. Ima 3-4 domaćinstva, oko 400 ovaca drže, sir, suvo meso. Temperatura negde sigurno ispod minus 10, jer to pojačava i ovaj vetar. A okolo potpuno belilo. Šteta da se baš ne vidi, da nema malo sunce, da se malo ne raziđu ovaj oblac i ova magla. Mogli bismo da imamo vidi ko zna koliko kilometara u krug. Ovdje je čovjek iznenađenje kada se pojavi. Vuk, svaki dan.
imanje familije Kurtanović. Dva su brata sa ukupno 48 članova porodice. Važe za izuzetno vredne ljude. To je familija sa najviše stoke na Pešteru. Koliko ovaca imate? Ovde se naravno zna hijerarhija. Mlađi brat nije hteo bilo šta da kaže dok se ne pojavi najstariji u kući. Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Andija Kurtanović. Jovan Memedović. Hvala, zdravo, Bilji. Kako ste? Eto, vidiš kako je. Vino doba. Ne mogu... Hajde, uzmite kapu pa da me malo provedete. Ja došao da snimim da vidim kako živite na ovaj zimu ovde na Pešteru. Hvala, vi zdravo, Bilji. Kurtanović imaju oko 300 ovaca, isto toliko jagnjadi i preko 50 krava. Imaju preko 100 hektara zemlje. Svi rade na selu. Niko ne odlazi da živi u grad. Ovo je kapital i sada nema odustajanja. Naravno da teško ide oko otkupa stoke. Ljudi odnose jagnjad na reč, a posle i ne plate. Pa i vukovi poharaju koliko im se dozvoli. Mene je pojeo koj na 1.500 evri sam dobivao. I pojeli su ga, bilo je 6. Kad to, kad? Pa nema 3-4 dana. Šest. Šest vukova bilo? Šest bilo. Ja sam ih gledao i nemam s kim da ih gađam. Ništa mi nisu registrovali, nisu mi šta dalje. Ajmo domaćinu da mi kaže šta ima još tamo. Gde ćeš tamo? A, ne možeš pružicu. Ajmo onda vamo. Vidi ga ovaj šarenić. A, To je najbolja rasa na visokoravnom Pešteru. Kako se zove ta rasa? Ruda? Sjenička ovca, čuvena još. Sjenička ovca? Sjenička ovca. Oha! Ohoho! Svaka zna gde će, a? Šta radite sa vunom ovolikom? Cela mi vuna sedi. Gde ti je? Tu je. Ajde da mi pokažeš vunu. Reći. Ne žuri ništa. Koliko imaš vune ovde? Ima vune najmanje 6 tona vune. A jesi, prodaješ li ti to? Slabo. Ja bi to rado prodao, ali niko me ne pita. I ko me pita, hoće nabere siju na poček po 40 dinara po kilu. Po 40 dinara kilo. A kad si zadnji put prodao? Nijesam prodao je 7-8 godina. I od tada još uvek čuvaš ovaj vunu? Vunu čuvam, ali na suho mesta prostorije. Na suho mesta prostorije, evo sami vidite, a ima na 5-6 mesta, što mi je vuna. Znači, 7 godina prodavali vunu niste? Jeste. E sad sam čuo da dolaze... Skiriđak jedan da vidimo. Ovo. Čuo sam da dolaze Englezi i hoće da vam kupuju vunu. Po 40 dinara. Jel hoće? Rekli su po 40 dinara i kažu ovako vunu nismo do sad videli kao tvoju vunu. Jel kažu da je dobra? Dobra vuna, prva klasa. Pa oni se razumiju. Prva klasa. Dalo. E tako, vidi ga, pravi je. Sama ruda. Jes, Boga mi ovo, meni čini da je ovo jako dobro. Pa dobra vuna, sama ruda. Sama ruda. Pa izgleda će da i vas pogleda sreća i sunce, da, malo, da ovo sve to prodate. Ajte vamo. Ajde ovaj Renice, ako polako, se nešto zada, i ona će mene. Ništa je ne dirati. Podiga pa zlija čašicu. Gazda, Hamdija, ovde sedite i ručate i ovde provodite u... Ovde. Ovde provodimo. Ovde provodimo radi... Ovde ručak, sedenje i tako dalje. Sve. A gde spavate? Spavamo, imamo i druge, na primjer, kolibe i... Ima dole pod brdo i... Ovde poneko spava isto, najviše ja ovde spavam sa suprugom. Ovde? Ovde. Ovde, baš u ovu prostoriju? Baš u ovu prostoriju. A ovi mlađi okolo, oni su dole, jel? Oni su dole pod brdo, u druge kuće. A u druge kuće. A ja ovde sedim ko stoke. Ko stoke. Čujete li vukove da zavijaju kad ovde? Ne. Čuje, ima, ja to. Ja to. 30 ima.
Ja to sigurno najlazim. Uda? Uda. Mene su pojeli puno. Mome komši 60 ovaca je pojeo, nema 7-8 meseca. 60 ovaca je pojeo, ali vukovi to je bilo jato. Samo nešto, kaže Hamdija meni maločas, kaže. Neka pojedu jednu ovcu, dve, nije mi žao. Je tako? Mene žao nije, mene to šteta nije nikakva. Šteta bi bila da upane u tor. A Boga mi što pojede, to sam kriv. Ja te mi ugrabi jedu što nisam čuvao bolje. Molim vas, da li mu je Bog rekao nešto dobro? To me opomini. Mene žao to nije. Žao bi mi bilo, svaki čovjek treba da je spreman. Tačno. Ne more da drži stoku, nije ta daruž, ne može drži. Ja i držim, vidite i sami, pa prisupni se. Treba da ima pušku pa da čuva stoku. Stani, hajti. Mene se razbije jagnje, ja sam tu, tačno, gledam ga. Ja neću da ga zakoljem. I rekao mi je, dedo, govorio mi je, sinovac, kaže, nikad, kaže, koja se brav razboli i koje se, kaže, jagnje razbije, ne mogu klat, kaže, familiju. To ne koristimo. To mi je ostavio amanet i to ga poštio. To ne koristimo. I to Vuk dobije svoje. E. Peštarska visoravan je teren koji idealno odgovara Vuku. To je golet, bez mnogo šume. Lako mu je da osmatra i on voli prostranstvo. Lovci su izračunali da se u ovom kraju od 86. godine godišnje odstreli minimum 7, a najviše 24 vuka. Mnogo češće ovdje se lovi divlja svinja. Na vuka se ne prave hajke, eventualno ga čekaju na mrciništima. Znaju oni dobro da ga je teško pratiti, eventualno ako naiđe slučajno i ako se snijeg duže zadrži. A ovo je bio lov na vepra samca i njemu je ovo bio sudnji dan. Subota, poselo je u selu Stup. Krompir je kuvan, sir je na stolu i vruća rakija da se ljudi malo zgreju. Srpsko stanovništvo na Pešteru uglavnom je crnogorskog porekla i otuda gusle. Deo kulturnog nasljeđa Pešterske visoravni. Ma kako se vremena promenila, seoske večeri uz gusle ili frulu ne gube trku sa kafićima i kafanama. Frula je podjednako česta na poselu i ona je nekako zgodnija jer se uz nju razvije kolo. Lića nas pa života, ko tebe je dojdi života, Milijana, pa života, ko tebe je dojdi života. Ovo su ljudi koji su ostali da žive u najtežim uslovima. Malo se o njima zna. Vesti iz ovih krajeva sporo putuju. Daleko od javnosti, oni žive život nepromijenjen stotinama godina. Zato jesu ljudi sveži, otvoreni, jednostavni, a čvrsti. Ne čvrsti, nego tvrdi. Tvrdi kao kamen. Ljubit gara 31. februara, ljubit.
i za vreme stare Jugoslavije znalo se da je ovo najhladniji kraj. Temperature ovde su zimi kreću ispod minus 30. Možemo da kažem da je on najhladniji predaj na Balkanu. Izrazito stočarski kraj, visoravan. Prosečna nadmorska visina oko 1200 metara. Tu su opštine Novi Pazar, Tutin, Sjenica. I sad vam je već potpuno jasno da je to Pešterska visoravan. I danas je jako hladno, iako ova zima važi kao neka umerena ili možda blaga, ali nije, boga mi, ovdje ima ispod minus 10, minus 15 stepeni. Ovo je moj prijatelj Petar iz sela Brnjica, ja sam u selu Štavalj. Ovo je kobila spasa i ovo je jedno pola metra snega. I sad ćemo dalje da se krećemo. Vidimo kako ovdje narod živi baš kada je najhladniji. Da krenemo, ajmo, teraj spasu napred. Ajmo spaso, spasenija je pravo ime, jeli? A spasa nadimak. 145 dana godišnje temperatura je ovdje ispod nule. 26. januara 1954. na Pešteri je izmereno minus 38,4 stepeni Celzijusa. 1. maja 1962. smrzao se mladić u selu Brnjica. Pamti se 14. jun 1984. godine, dan kada je na Pešteru padao sneg. Ovdje je vremenska prognoza više nikome nije bitna. Ovdje je hladno kao u Sibiru, ma koji mjesec bio, valja se obući kao u sred zime. Pešter je visoravan okružena planinama visokim od 1400 do 1800 metara nadmorske visine. Strujanja vazduha su poznata, hladni vetrovi spuštaju se sa planina i ostaju zarobljeni u kotlini. Najhladnije je od sredine do kraja januara, baš kao sada. I zato smo tu. Stožitelja sela Štavlja prodaje mlijeko, ostali prave sir. Stočarstvo je jedini izbor na Pešteru. Rajko Grbović će ostati na selu, iza njega tu nema nikakve dileme. Ja više volim poljoprivredu i tako to. Više bi volio oko životinja, životinja i prirodi. Priroda, zdravija hrana, zdravije sve. Rešio si? Rešio sam. A hoćeš li moći negdje neku dobru devojku za ženu da nađeš? Ha, naći se valjda. Da to što i one vole da odu u grad. Pa ima i ponekad što voli na selo. Voli ti se krave?